Da ne bi ovih momaka, ja izgubih glavu. Želja, ko ti je ovaj Delija? Sinovac. Ideš li u školu? Ne ideš. Prvo ćemo njega da popišemo, a za živinu ćemo lako. Biće to, đak i po. Ajde, dosta mi je gužve za danas. Žuri ti s tim na večer. Žuri, šta se vučiš? Nisi valjda od pekmeza. Globus dolazi vam. Zap, ukreni se. A? Oni koji grbe u dvorište, nešto se dogovaraju. Pile nije sa njima. Dođite ovo. Jedan je manje. Dobit ću vam bitku. Ko mi pobedi sutrnja lično ću ga propustiti krošake. Jasno? Jasno. Pokupite što veće cigle i trepove. Kad izviznemo da ih boli. Jasno? Jasno. Kad nađu da budemo spremni. Ti 5 su izviđeni. Jasno? Jasno. Blis. Grba ima da pukne od muke kad Novajlija postane naš član. Ja ne mogu da verujem. Kad ti kažem, Čiče mu je rekao, nećeš ti prebrojavati ni svinje, ni živinu, nego će onako biti kako ja kažem, ljudi. A onaj, odmah je poludao, iz mesta. A da si video Čiču, samo ga je gledao. A ostali trotle jedni, niko da se pomeri, napunili gaće. Nema svako 3 čiste. Sad je Mišana. Nisam. Šta ti je sad? Pa ja mislio da smo se pomirili. Ja nisam mislio. Njega treba opet propustiti krošake. Ako neće on, nećemo ni mi. Aj zdravo. Neka. Opet će doći mlata na vratancu. Mišo! Odmah! Počisti ove šuške. Hrabro si se držao danas. I ti? I tvoji drugari. I tvoji drugari, kažu. Ja ne želim nikome da budem dužan. Pa to je u redu, međutim, tvoji drugari su također bili hrabri. Jest? Sad sam gotov, sad možem. Dobro. Ej, ne nisi nešto zaboravio. A što? Ovaj mač. A kako si znao? To je lako, vidite se po nosu da ne voliš biti dužan. Pačik! Mesta. Mesta. Ako se bojiš, ti idi kući pa plaći. Ja se ne bojim. Samo ti se noge tresu, jel? Htio sam da kažem da bi bilo bolje da je Mišo s nama. Njega mi ne pominji. Pazi, spremaju se. Spremni? Jeste. Počnemo sa plašenjem. Može? Preobraženi! Doljani! Srce nam je u petama! Šanje! Biće batina! Paljba! Čujte glave! Evo ti da kruči da nosiš! Evo vam napelo breženi! Imaš veliku glavu! Tebe ne mogu utovati! Treba mi! Uosno mi glave!
Javi se Frevi Ranjerika. Putri, stabaj! Tako, nek vide! Gađi tačno! Kad nestane municije, najuriš. Palba! Juri! Dolazi na misa! Juri! Čić, Aha, jesu li svi pred rata tako izgledali? kako? Tako smešno. Ko izgleda smešno? Daću ja tebi, ja smešan. Misliš da bolje izgledaš? Kao da te krava lizala. Kao da si ovog časa izašao ispod kravljeg jezika. Samo da te vide nešto Grba i drugari. Valjali bi se od smeha. Pa nisam ja htjela, strina me naterala. Zaista smo obojica smešni. Kao da ti ne čekamo brata, nego sačuvaj me, Bože, generala. Evo i tog voza. A pre rata da znaš, nisam nosio natikače, nego lakirane cipele. Došla i Marijana, o Boga ti! Čičo, gde je Miša? Evo ga tu je, vidi koliki je. Braćo moj. Pusti sestru da te poljubi, kakav si to? Ođe. Si mi lep. Pravi mali divljak. Daj da te vidim, pa lep si mi. Prolepšao si se. Prilično je neuredan. Kako neuredan? Celo se jutro nas dvojica ribamo i udešavamo. Pa, koliko vidim nokte gricka, ne seče ih. O, pedanterio moja. Nemoj mu zameriti. A vas je dvojica niste ni pozdravili.
U vašu čast sam uzajmio čeze. Idemo. Kata nas čeka. Ohladit će se škoverci. Miš, uzmi kofer. Hajde. Polazak! Selo je veliko. Prilično. Samo mi stanujemo na kraj sela. Ajde. Pa šta je to danas? Nema Grbe, a Miša nikako ne dolazi sa stanice. Šta misliš, kakav je? Ko? Mišin brat, valjda njega čekamo. Izvini, ja nikog ne čekam. Pa što ležiš ovdje kad ne čekaš? Što? Zato što ne ležim na drugom mjestu, ako hoće da znaš. On je skroz lud. Ko? I ti si lud. Znaš sam išao kod Perice. Perica je lud. Jel? A što? On kruni kukuruz, ja mu kažem, ajde mi smo na kamari. On kaže, pomozi mi da kruni kukuruz. On je skroz poblesavio ako je tako šta kazao. To i ja kažem. Ko da ja volim da kruni kukuruz. A Grbe nema. Nisu došli. Zar nisi kod svinja? Pobegao sam, baba spava. Nisu stigli. A ko što vidiš nisu? A kakav je korzo, Čičo? A ne znam, nisam odavno prolazio. Ali kažu, leti ovdje fino, ima dosta školaraca u gostima. Ima i igranka. Igranka? A ko svira? Čini mi se Vasa s majkom, ima harmoniku. Strašna je prašina. Zašto ne polivaju ulice? Ne radi nam vodovod. A zašto? Nismo ga još napravili. Čičo, stani, brzo, stani! O, što? Stani! Grbo! Kako ga nije sramota. Ko je taj Grba? Miši druga, što da ga je sramota? Pa nosi devojčici cegri. Jo, sad kad kažemo Salima. Tu nema ništa neobično. Dečaci su dužni da budu kavaljeri prema devojčicama. Šta je to kavaljer? Kad porasteš, kad razmisliš, kašće ti se sam. Neće vredeti. On će biti glup za tako nešto. Ajde. Je li ima koga na kamari? Ako ima, donesite mi i šupe šapurine, neću stići da završim ove skoverce. Da vučemo slamku. Nemojte da mi izvlačite slamku, daću ja vama slamku, znaš? Mangupi oni jedni. Odmah da ste doneli ovo. Jesi hrunio? Neka. Doći će maca na vratanca. Ništa nisi propustio, šta kog mača? Šta je, dobit ćeš svako. Ko da ste utekli iz glavi? Ja sam pravo da ti kažem. Dođe! Kato! Otvori! Jao, vi stigli!